Gospodine Stevanoviću, koji su najveći problemi u Kragujevcu i kako ih rešiti? Ne znam da odgovorim na to vaše pitanje baš direktno. Toliko je problema da teško čovjek može da kaže ti su najveći. Gde god pipnete, u koji god segment da zađete, ogromni su problemi. Pre svega treba pogledati budžet. Ja mislim da je budžet u kolapsu, da je tu tolika dubioza da čovjek mora da se duboko zamisli pred tim problemima, da pogleda šta je sve tu prisutno i onda proba da ih reši. Ja, svestan toga šta me čeka, ulazim u ovo. Dakle, neću posle da kažem kako sam evo zatekao ovako i ovako glupost, pa nisam nešto mogao da uradim. Vrlo sam svestan šta me čeka i do koje mere može da bude to teško. Prvo, dakle, moram da pogledam budžet, da vidim šta sve tu može, da napravim planove do nove godine, da pogledam na koji način treba da pristupim onome što moram operativno da radim odmah, a to znači infrastruktura, higijena grada i sve ono vezano za to, socijalni deo i sve da dižem polako, a onda da se posvetim onome što smo u predizbornim aktivnostima dali, rekli građanima, projekti koje nudimo. Dakle, prvo da počnemo od onog života, od sagledavanja, poziciju u kojoj jesmo, a onda polako da krenemo sa realizacijom projekata koje imamo, svesni da su oni možda preambiciozni za neke, za mene su ambiciozni, ali ostvarivi. Ne bismo ih napisali da nisu ostvarivi. Želimo da kada ih ostvarimo u ovom mandatu, apsolutno sve, zajedno sa nekim drugima, dakle sa ljudima iz vrha vlasti, jer su to i njihovi projekti, a velika većina njih su i naši direktni projekti, tako da tek onda kad pogledam budžet, vidjet ću kojom dinamikom možemo da krenemo na to, s tim što odmah krećemo na realizaciju svih. Da li su to projekti u nekom slučaju ili su to realizacije, ili imamo projekte. Dakle, za svaki projekat će biti zaduženi ljudi koji će se baviti tim projektima iz mog tima. Na osnovu čega zaključujete da je budžet u dubiozi? Prvo, pratim ja naravno situaciju i vidim kakve su tu sve dubioze. Moram to da vidim i da znam. Ja prvo znam jednu činjenicu koju moram da kažem javnosti. Dakle, mi smo bili kreditno obavezni na godišnji nivou 3% budžeta. Sad su kreditne obaveze na nivou godine skoro 25%, skoro. To je nevjerovatno. Ali ja to znam. Dakle, siguran sam da ima problema u budžetu i gledam kako se neke stvari dešavaju. Ni za šta nema para, recimo. Pogledao sam spisak onoga što je kao odluka doneto za finansiranje, recimo, klubova pre neki dan. Sad je koji juni, dinar nije još dat. Prosto nevjerovatno. Dakle, sigurno neki problemi postoje. Zašto nema? Zašto isto vreme uzimate kredit od 2,5 miliona evra da biste adaptirali, sređivali pijacu i tako dalje? To ja ne razumem. Dakle, svestan šta me čeka u budžetu, ja idem u te poslove onako kako treba, odmah, agresivno, na pravi način, a opet po prioritetima koje moram da postavim onda kad vidim kako je stanje u budžetu. Koji su vaši prioriteti u programu za selo i u programu za urbani deo grada? Prvo, što se sela tiče, mi ćemo nastaviti tamo gde su nas zaustavili. Dakle, odmah ćemo imati, ne možemo sada, možda nekim rebalansom, ali verovatno za sledeću godinu, jednim delom i sada, ako budemo u prilici, imat ćemo agrarni budžet, koji je jako veliki, koji znači investicije na selu, ne infrastrukturne, nego životne, koje znače mnogo toga na selu, a onda ćemo to sve sprovoditi na način kako smo dogovorili, recimo završit ćemo sve bunare do kraja godine. Mi smo skoro sve završili, preko 90%, za 6 godina ni jedan nije iskopan. To ćemo mi raditi, pa ćemo se onda baviti adaptacijom i izgradnjom domova kulture u svakom selu i to možemo za 2 godine da završimo po nekom mom planu. I to je ono što je bitno za selo. Uradit ćemo svake godine ono što treba da se uradi prema njivama, atarske puteve i mnogo, mnogo, mnogo toga na selu. Što se grada tiče, tu su zaista ambiciozni projekti, tu su neki projekti koji moraju da se rade zajedno sa državom kakva jeste, recimo Severna obilaznica, tu su neki projekti naši ambiciozni da imamo gradsku bolnicu. Samo da dobijemo, recimo, države vojnu bolnicu, da je adaptiramo, da u jednom delu bude gradska bolnica, u drugom da bude, ako Bog da, kardiohirurgija, ili imamo gotove kardiohirurgije, dakle, bili bismo treći grad u zemlji sa kardiohirurgijom, pored Beograda i Novog Sada. A onda su naše ambicije, dakle, da krenemo ono što je jako bitno za nas. Kasarna, recimo, Radomir Putnik,
izuzetan prostor, da tu napravimo pijacu, tu nekad da bude velika scena pozorišta, tu da bude odmah garaža u mandatu i pijaca i pozorišta, da obnovimo dve one rušene zgrade prelepe, da ih damo kulturi, da u jednoj recimo bude muzej sporta i da naši umetnici dobiju svoje atelje, u drugoj da bude biblioteka kako nemate na Balkanu. Dakle, to su neke stvari koje ćemo da radimo mi, naravno uz pomoć države da nam da to. A opet da kažem za one, pošto ljudi uvek oslušno nešto i ne mogu da veruju šta vam se podmeće, šta će sa ljudima koji rade sada, ima ih možda skoro 200. Ili će raditi tu, to ne smeta taj objekat koji je već tu, ili ćemo mi, obaveza je naša, dakle, ako to dobijemo, napraviti nešto ili u Livostinu ili negde imamo tog prostora u gradu na više mesta. Dakle, veliki u srednjom vice što se grada tiče, mi želimo da grad Kragujevac sutra bude grad u čijem sastavu i Lapovo i Batočine i Rača i Topola i Rekovac i Knić. Tad smo grad. Mi dakle želimo da sutra u svemu budemo drugi. Naše su ambicije da završimo ovaj mandat kao drugi iza Beograda, da ne kažem da ih prestignemo malo, jer prosto je neverovatno kako su Srbiji neke stvari dešavaju. To se ne politička priča i predstava stvari, predstavka stvari. Dakle, što se u Beogradu? Ajmo malo Srbije da se ravnomerno razvija. Ako se ona ravnomerno razvija, ako se napravi rezultat o kome vam ja govorim, onda nećemo imati tu nepriliku da nam deca ili beže u Beograd ili nam beže van ove zemlje. Dakle, ti projekti ako se ostvare na pravi način, a svi su ostvarljivi, da tako kažem, mnogo će da znači. Znači, mi izmenit ćemo potpuno sliku Kragujevca posle 4 godine, nakon 4 godine vlasti. Osim kapitalnih projekata, koji manji projekti mogu da doprinesu da građani Kragujevca žive bolje? Pa svaki će da doprinese. Dakle, svako od nas voli recimo da ima čist grad, što je apsolutno obaveza da vam tako bude. Da bude sve pokošeno što se trave tiče, da imate trotoare recimo kad pogledate od centra ka parku, od centra ka Maloj Vagi, tu će biti ogroman trg Mala Vaga sa ulicom Kneza Miloša sa 4 trake. Kad pogledate od centra grada ka recimo grada, ulici grada Sirena, da to bude granitni trotoar sa granitom, onda imate drugi grad. A onda kad imate događaje u gradu, dan grada sa 4 dana, fešte u gradu, koja mnogo malo košta, mnogo daje, kada imate potpuno drugačiji pristup kulturi, kada ona dođe na mesto koje pripada, da ne govorimo o sportu koji opet imamo ambiciju da igramo na drugo mesto ili prvo gde smo bili. Dakle, ali opet ne sa ulaganjima većim nego što imate sada, nego sa poveravanjem tog zadatka ljudima iz tog sporta, dakle, zavisno koji je sport u pitanju, onim ljudima koji se time bave, koji to najviše znaju, da redko najviše vole da je recimo i Srejović, da je i Sale Stevanović, da je i Hari, da su tako takvi ljudi. Dakle, da potpuno izmenimo i pristup svemu tome i onome što se kao cilj dobija kroz taj pristup i da budemo potpuno otvoreni za građane, što je jako bitno, dakle, i to je život. Tako da, kod mene, uvek mogu da dođu od 6:30 do 7:30 da mi pitaju za nešto, da probamo da rešimo probleme. Jer svako ko ima svoj problem koji je za njega najveći, probamo da rešimo, mnogi rešimo, ali smo sigurno svaki probali da rešimo. Dakle, da izmenimo potpuno i taj asocijalni deo i taj pristup uopšte i da te ciljeve koje smo postavili uspemo da postignemo i da ih stignemo i da dođemo do njih tako što ćemo raditi to sa ljudima koji to znaju da rade, sa odgovornošću koju mora čovek da ima ili tim da ima da bismo sve to ostvarili. Znači, toliko toga ima i u tim projektima i u tim našim zamislima kako da nam izgrade grad, zaista da mislimo da će grad za 4 godine da bude potpuno drugačiji onako kakav bismo svi volili da ga vidimo kao ljudi koji ovdje živimo, koji ovdje imamo porodice i koji jednostavno hoćemo da se osjećamo lepše, po znacima navoda lepše, relativan pojam, ali lepše, zato što smo u ovom našem gradu, da ne poželimo da odemo nigde drugde do da ostanemo u njemu. Ko čini tim sa kojim planirate da realizujete svoje ciljeve? Prvo, mi smo imali tim, dok nas nisu smenili na način kako su nas smenili, koji je bio neuporediv sa ovim timom i sa nekim prethodnim timima. To zaista jeste tako. Mi smo 13 ljudi, gde su gradonačelnik, zamenik gradonačelnika i većnici, imali 7 doktora nauka, što je prosto neverovatno za uslove kod nas u Srbiji, jer se gleda samo politika, a mi to nećemo da gledamo. To je osnovno, prvo da to kažem. Dakle, probat ćemo to da uradimo ponos. To sve zavisi od toga kako prođemo na izborima. Ukoliko budemo sa preko 51%
onda je to meni lakše. Moja odgovornost je apsolutno u svakom slučaju, kako bude, ako prihvatim da radim to i ako nemam 50%. Dakle, ali bi bilo to najbolje da to tako bude, da ja za sve odgovaram, da ja i moji ljudi napravimo tu, taj tim i tu ekipu. To će biti recimo doktor Žiga, koga svi znaju kao Žigu, to će biti doktor Sale ovaj, Živanović, to će biti recimo Olivera Nikolić, profesor doktor Olivera Nikolić za poljoprivredu i tako dalje, profesor doktor Sneža Katić i tako dalje. To su ljudi koji su prepoznatljivi, znaju ih svi, i to nisu samo ljudi koji su samo, eto tako, doktori nauka, knjiški, onako što bi mi rekli na žargonu, nego jednostavno ljudi koji su se dokazali, koji mogu zaista odgovorno da odgovore na sve zadatke koje bude dao ja ili neko drugi, ili na kraju kraja taj projekat koji oni moraju da sprovode, koji stoji sad napisan ili se mogu napisati ukoliko procenimo da je to tako. Dakle, tim mora da bude reprezentativan, a odgovoran meni pre svega, a ja građanima, za sve što se bude u Kragujevcu dešavalo, bukvalno za sve, bez da kažem, e, ne mogu to jer nisam znao šta sam zatekao, pa šta sam onda konkurisao da radim ove poslove. To rade oni sad, ja to nikad neću da radim. Šta je ono što će građani prvo videti kao promenu ako budete gradonačelnik? Ja mislim da će za mjesec dana svi da vide ogromnu promenu. Dakle, prvo, rekao sam, potpuno smo pristupačni svakome. Drugo, grad će biti sigurno čistiji, neuporediv, jer sad imate bar mekanizaciju kako treba da imate. Pa, zaista je prljav. Zaista je prljav. Imaćete priliku da recimo vidite kako počinjemo sve projekte da radimo. I sve javno. Ja ne kažem da možemo da ih odradimo sve, ali svi će se raditi. I ti veliki, recimo, ajdemo da uzmemo jedan koji je težak, veliki projekat, Severna obilaznica. To je obaveza koju je grad imao, odnosno država i grad, prema Fijetu i uopšte, i velika obaveza. Mi nemamo ni trasu. Odmah ulazimo u to da odredimo trasu, odmah se dogovaramo kako to treba sa urbanizmom da se uradi, odmah idemo u projektovanje i odmah idemo u dogovore sa državom kako da to radimo i kako da to finansiramo. Svi drugi manji projekti takođe. Dakle, ja sutra želim da vidim moj Kragujevac sa tim pozorištem o kojim govorim, to će biti nekada, vidjet ćemo, sa tom pijacom koja će biti u mandatu, sa tom garažom u Kasarnetom i puti koja će biti u mandatu, sa mnogim projektima koje ćemo imati, recimo sa tom bolnicom našom, gradskom, u mandatu, sa tom kardiohirurgijom u mandatu, i da će Bog sa tim opštinama u sklopu Kragujevca u mandatu. Dakle, a to morate odmah. Odmah ćemo, dakle, vrlo javno i direktno započeti da radimo sve. Naravno, polako, sa željom, znači, prema onome što imate od novca i kako vam se priliv polako povećava, nadamo se, ili u dogovorima projektovi realizuju zajednički, imate jedan veliki iskorak u odnosu na ovo što sad imate. Bez želje da kritikujemo bilo koga, sa željom da svi krenu, da se nađu u prilici da se osete da su na ovoj strani. Poziv svi na ovu stranu, upravo znači, ovaj Kragujevac volim ja kao i vi, svi ga volimo mi, ajdemo da to pokažemo. I da budemo odgovorni za to što sve što kažem. Dakle, ovo sve što pričam, kažem mi odgovorno zaista. Meni ne treba da se brukam, a nikad se u životu nisam brukao. I u ovo ulazim svesno, svestan koliko teškoća ću da imam, ali veoma siguran, apsolutno siguran da mogu mnoge stvari da uradim na način kako sam rekao, da će Kragujevac izgledati potpuno drugačije od ono kako izgleda sada, da će imati bar ono, da će Bog, što su imali oni od pomoći vlade, da vas podsjetim, da je 40 miliona evra država dala za zadnje 4 godine gradu, novca koje ne pripada gradu, da su meni dali te pare, ovaj grad, ne bi mogli da poznate kako izgleda. Da vas podsjetim, recimo da, malo pre sam rekao, su kreditne obaveze velike, ali morate budete spremni da se u nešto uhvatite, da nešto radite, da se svakog dana vidi da je to nešto bolje nego što je bilo, da se vrate malo osmisli na lica ovih naših mladih ljudi, da se malo družimo, da se manje mrzimo. Ne razumem mržnju, a toga ima. Možemo da se ne slažemo politički. Da se razumemo, recimo, to će biti neka naša poruka, da nema politike ako su nacionalne stvari u pitanju. Ako pričamo o Kosovu, mi nismo, nikad ne možemo da budemo valjda politički protivnici. Moramo da se dogovorimo oko toga, a da nismo politički protivnici, a kako nam sad stvari stoje, postoji nešto mnogo gore nego što je politički protivnik, nažalost. Dakle, to su neke poruke koje ja, evo, želim da pošaljem. Ajmo malo mi Kragujevčani da se samo brinemo o našem gradu, ovo nije tek rečeno da bi bilo rečeno. Ajmo malo da se oko nekih stvari nacionalnih dogovorimo, a baš onako da
kad to dogovorimo, svi to isto pričamo, da nema politike. Dakle, to bi bio neki, kao moj, rekao bih, apel ljudima ovdje da se malo oje sve to što vidimo sad u Skupštini Republike Srbije ne dešava više. Kakva će biti vaša saradnja sa republičkom vlašću? Pa pazite, ja sam imao, ajde da kažem po znacima, nepriliku u nekom ranijem periodu da nisam baš u istoj partijskoj priči sa ljudima iz vrha vlasti. Izborio sam se. Pogotovo to mogu da učinim sada, zato što imam mnogo projekata i zato što svi ljudi vide, ne samo moju ambiciju, našu ambiciju, nego vide ozbiljnost i pristup svim tim stvarima koje mi želimo da uradimo. Sa projektima koje imamo, kad konkurište vrhu države, ne znam ko to može da kaže, neću da to podržim, jer kroz to ti ljudi u vladi sigurno dobijaju plus, ja ću uvijek da kažem, pa naravno zajednički smo uradili, pa zašto? Mislim da nas to najviše odvlači od nekih pravih stvari, ta netrpeljivost, zato što smo različiti. Njima je dobro, mislim na vladu Republike Srbije, sutra, ako ne budemo u istoj straničkoj priči, a verovatno da nećemo, dakle, ako ja uradim dobro sve poslove, ovaj grad koji je drugi u Srbiji po svemu i treba bi da bude drugi, ako on napreduje, pa to je plus i toj vladi. Bilo ko, kakva je ona i ko da bude u toj vladi. Dakle, ja sam siguran da ćemo naći neki zajednički jezik, gotovo, opet da kažem, siguran sam za sve projekte koje mi imamo, a koje treba da budu zajednički. A za projekte koje mi treba da radimo, to je moja odgovornost, to ja stojim iza toga, tako da ja, dakle, mislim da ćemo imati baš onako pravu priču zajedničku zbog svih nas, dakle, zbog onoga što treba da se desi i u centru Srbije, u Šumadiji, u Kragujevcu i na vrhu ove države, kroz to što će Kragujevac da napreduje.